24. avgust. Mnogo je toplo. 40 stepeni, kažu. U Beogradu. Ja sam na Kosmaju. Rekli su mi da je ovo kuća Merime Njegomir. I da je to njeno skriveno mesto. Idem da vidim da li je tu. Merima? Molim. RTS. Dobar dan. Pa kako ste me našli? Jedva, boga mi. Na ovih 40 stepena jedva sam vas našla. Ovo je ipak skriveno mesto za mene. Jest, ne znam kako ste uspeli to. Jest. Nekog ste pitali sigurno. Pa, ali nekog mogu blizu. Svi znaju za vas. Dobro. Svi znaju. Izvolite, izvolite. Hvala. Evo, izvolite ovde. Ja, Merima, što mi je ovde lepo. Pa ovo u stvari najlepši deo. U stvari, ovo je fantastičan pogled. Jest. To sam uvek želela, ono, godinama sam želela da imam neko ovako mesto. Kućicu od sveću. Kućicu od sveću, gde ću moći da se osamim, gde ću moći da budem u tišini, gde ću moći da slušam neku svoju muziku i da uživam pre svega u nekakvu dodiru sa zemljom, sa prirodom i sa svim tim što čini mi se, čini čoveka. A sad kad ste pomenuli da slušam neku svoju muziku, koja je ta muzika? Pa to je svakako neka tiha, nenametljiva muzika, neka muzika koja nije agresivna. Šta se sluša na Kosmaju? Na Kosmaju, ja moram da kažem da ja uključim radio, uključim prvi program radija ili drugi program, pa postoje divne emisije i prepodne i popodne i volim te govorne emisije, volim čak i ove drame koje puštaju, koje su snimali u radiju pre dosta godina, pre 20-30 godina i zbilja uživam u radio programu. Merima, vi kao odgovorni urednik narodne muzike na RTS-u, kad dođete ovde na Kosmaj, šta najradije slušate? Pa to je zbilja uglavnom ta izvorna narodna muzika, ti divni instrumentali koje su naši orkestri tokom gotovo više od 40 godina radili, Carevčeva violina, ti divni stari pevači koji se često čuju na programima Radio Beograda kao Anđelija Milić, Danica Obrenić i tako, koji su na neki način bili moji uzori. Prosto nekako uz ovaj ambijent ide jedna fina, prava narodna muzika, da kažem izvorna narodna muzika. Merima, zašto baš Kosmaj da bude vaše skriveno mesto? Ne znam, splet okolnosti, verovatno. Pre 20 godina smo imali u Koračici s druge strane Kosmaja i evo sada ovde, to je moj sin izabrao, sin i čerka Jelena, oni su tražili neko lepo mesto, jer ja sam želela da imam i lep pogled, ne samo kontakt sa zemljom, nego i da imam lep pogled kad ustanem ujutru, da skuvam kafu i da izađem napolje da popim kafu i da imam lep pogled. Evo, to sam u stvari sebi priuštila. I koliko se dugo ovde? Koliko je proteklo od kako je Marko našao ovaj plac? Pa evo, proteklo je 2 godine, ali mogu vam reći da prošle godine u ovo vreme još uvek nisam bila u ovoj kući. Znači, kuća je završena negde tako u julu, avgustu i evo sad smo tu. Onako. A što ti mi reći da ste sve ovo završili za godinu dana? Da, da, da. Pa ja sam vam kardinalan znak. Ja ono ili radim ili ne radim, ili pevam ili ne pevam, ili gradim ili ne gradim. Prosto volim na brzinu sve to da uradim što treba da uradim, a želela sam da imam neki prostor, onako neki svoj mir. Mada, moram da kažem da ga ja u stvari sad nemam u tom smislu u kom sam mislila, jer ovde uvek imam prijatelje, uvek mi dolaze prijatelji, kolege, koleginice, komšije, tako da ja praktično nisam sama, jesam sama uveče i onda mi to stvarno prija. A kad sve već kod komšije, rekli ste sad dolazi Nada, vaša komšinica. A ja imam ovde divne komšije, kako kažu u Srbiji, lepo živim sa komšijama. Znači, to je najvažnije. Da, Nada je jedna divna žena. Ona, vidjet ćete, otići ćemo poslije do nje. Ona ima ovdje jedan divan restoran, čuveni Toma i Nada restoran. Kad god
treba da dođem, ja se najavim da ću doći i ona mi napravi mladi sir. To ste mi znači, rekli. Znači, uvek dođe sa mladim sirom i ako je slučajno najavim, ona kaže, zašto mi nisi javila? Sad ću da podlijem ovaj, za tebe mladi sir. Tako evo da ide. Nešto. Pa ja mislim, pa mene ona? Čudi da već nije došla. Da, ja mislim da je on, to ona. Sad ćete vidjeti vi i ajde, Nadu, a i sir. Izvolite. Dobro mi došla, Nado. Hvala srce, izvoli. O, da li vidite Nado, ovo? Nado, drago mi je. Ovo je moja Vitka. Čula sam. Ovo je moja Nada. I to je taj čuveni da. Sir. Ovo je najbolji sir na svetu. Pogledajte vi ovo. Ljudi, ja moram ovo da... Ja moram da promerim. Pa može, može, ali je kralj, specijalno. Kralj, tako? Da, da, kralj. A potpuno mladi, bez soli. Dobar za jetru. Fenomenalan. I dobar za lepten. Za ten. Za ten, da. Fenomenalan. Je li dobar? Čekaj, čekaj, pa mogu i ja, je li? Evo. Čekaj malo. Merima držav. Da vidim. Da li si kao i uvijek? Nikad bolji. Nikad bolji. Fantazija. Izvolite fenomenal. Kuću. Fenomenal. Ajde, stavljamo. Merima, ja sam čula da ste vi od skoro počeli da se bavite i poljoprivredom. Ne bavim se poljoprivredom, ali sam želela da vidim kako to izgleda na svom placu ubrati paradajz. E. I uz pomoć moje... A kako ste vi ovo zasadili? To je moja to je draga komšinica Nada i Leposava. One su ovo meni pomogle i one su maltene ovo zasadile, ali sve su išle onako po redu. Iskopali smo rupe, pa su onda stavili đubrivo, pa su onda stavili... ovaj sadnice za, i onda smo naravno stalno zalivali, najviše sam u stvari zalivala, ali su mi Nada i Leposava bile učiteljice što se tiče sadnje paradajza. Vidite kakav je. Možda bi mogao i ovaj da ide na takmičenja. Možda da. Ima još neki veći, vidjet ćemo. Međutim, imamo, ovo je meni, no, našla sam ovdje, a komšinica Milena je donela rasad, ovo je neki engleski paradajz, samo da znate. Inače, ovo, ovo je neprskano, paradajz, tako? Ovo je neprskano potpuno. Znači, ovo je engleski paradajz na Kosmaju. A o, sad da vidite lubenice. Pogledajte lubenice kakva je. Jedna je ovde mala, ona će tek porasti, verovatno. I evo jedna ovde ispod. Tako ja da čekam da moj sin Marko dođe. Merima, istično vam kažem, nikad niste videla malu lubenicu. Evo. Ljudi, vidite. Mala tako, lubenica. Baby. Takve su bile ove dve. Tako da će ona verovatno porasti negde do oktobra. A evo, ovu ćemo verovatno uskoro otvoriti. Tako da, eto, to su neki pra počeci. Ovo je u stvari prva godina da imam neki svoj proizvod. A ja kažem, svaka čast. To je stvarno divan osjećaj. Za godinu dana ste svašto radili. Pa svašto, da. I jabuke su tamo, ali rekli ste mi da ima još nešto mi pokažete. Ima nešto posebno, jedna izuzetna... Što ste dobili iz Rusije? Da, dva drveta, to je rjabinuška. Ja inače pevam pesmu Rjabinuška i vidjet ćete, objasnit ću vam kasnije, pođite da vidite kako izgledaju ta dva drveta. Mnogi misle da je rjabinuška ime neke devojke, međutim rjabinuška je cvet u stvari, ovo će tek da cveta. I pre izvesnog vremena, kada sam bila na nekom prijemu u Ruskoj ambasadi, ispričala sam gospodinu Konuzinu, ambasadoru Rusije i njegove suprugi Marini, da imam divan plac na Kosmaju. Onda je Marina rekla... Ja ću ti doneti iz Rusije rjabinušku, pošto ti pevaš rjabinušku, doneću ti iz Rusije i da vidiš kakav to ima cvet. I ona je zbilja donela u dve kante, evo imamo još jednu, možete da vidite, aha. Znači dve rjabinuške. Donela mi je to, bile su potpuno male, prošle jeseni smo ih zasadili
I sad morala sam da ih zaštitim. Komšija Jevre mi je napravio ovu zaštitu, zato što ono da ne dolaze zečevi i tako dalje, već su mi jednu grančicu pojeli pa sam morala da zaštitim. Dragoceno mi je ovo drvo, posebno mi je drago jer je ovaj divna uspomena. I čekam da malo poraste, onda ću verovatno ugostiti gospodina Konuzina i njegovu suprugu, jer oni žele da vide da li je drvo uspelo. Skoro su me pitali, tako da će oni sigurno doći da vide kako ovo izgleda. I eto, možda da ilustruje malo... Ja bih zaista volela. ...tu pesmu, da. To je, inače, ruska muzika je moja omiljena muzika. Oj, rjebina kudrjava, ja bijelo je cvjeti. Oj, rjebina, rjebinuška, što vzgrusnula ti. Oj, rjebina kudrjava, ja bijelo je cvjeti. Oj, rjebina, rjebinuška, što vzgrusnula ti. Dobar dan, Čika Savo. Dobar, dobar dan, Merima. Kako ste? Mnogo dobro, kako ste vi? Odlično, dobro hvala. Došli. Hvala, hvala. Jeste dobro? Odlično, odlično. A vi? Hvala Bogu. Jeste samljali paradajz? Pa, mleo sam nešto, nisam još završio. Je bilo dosta? Videćete sada. Videćete koliko ajde, ima. Ajde, važi da vidimo. Ajde, to ajde, Vitka, ovo nam je Vitka. Savo, dobar dan. Dobar ovo je dan, komšija prvi, al tako? Prvi. Prvi, pa nema, ne, najdraži. Nema bliži. Nema bliži, da. I sad vi kao što ste videli, imamo ovo je Snaja Nada, kafedžika. U penziji. Šta se ovde radi? Melje se paradajz. Ma, ovde se uživa, ovde se ne trenutno. Melje paradajz. Trenutno berem paradaj, brao sam u bašti, pa sam onda rezao, sad će da pogledate, onda se melje i pogledat će sve ostalo. Čekajte da vas ja pitam nešto. Je li Merima dobra komšinica? Nisam očekivao bolju. Je li tako? To je bilo sve mojeg oca tu, i ovaj bazen gde je sve. I onda kad smo se podeli, brati i sestra uzeli, pa mi sestra uzela ovdje, ona htjela da proda, sve sam se plašio ko će da dođe. Jer ako imaš dobro komšiju, imaš sve dobro. Međutim, ona se pojavila i hvala Bogu. Ali najviše voli mog sina Marka, to mora da prizna. A Marko prvi put kad je došao, prvo je došao kod mene. I stalno je kod mene. Nije stalno, ali... Uglavnom, dođe. Prvo dođe kod Save, pa onda ide kući. Sada dolazi u nedelju, treba šljive da... Sve zna. da kupimo. Imamo i kazan da pečemo rakiju na jesen. Samo, kad ste ovo sve samleli, molim vas? Pa to sam mleo od jutros. Ovo je fantastično. Mleo sam od jutros. Pa je vam sad... pomogao neko? Ne, sam. Sam sam rezao, sam sam mleo. I jer... ručno ste mleli, jel da? Nemate onu... Ne, ručno. Električno, pa ne. Svaka čast. Jel ovo može da se proba sada? Može. Može, jel? Može, probajte. Ajde da vidim, da vidimo Vitka i ja da probam. Naspi slobodno. Aha, čekaj. A da, da naspam. Pa ne, može i tako. Ja dobro sam rekao, možda je... Aha. Malo je ljuto. Fantazija. A? Nije mnogo ljuto. Nije. Desi, lepo Sava. Dobro nam, došlo. Kako si? Evo dobro sam, hvala na pitanju. Dobar dan, vi ste lepo Sava. Jeste, lepo Sava. Evo, htjela je Vitka da te upozna, kaže, svi pričaju o lepo Sava i da vidimo ko je lepo Sava. Pa šta da se upozna, poznajemo se i ja i ti. Rođeni na Kosmaju. Jeste, tu sam se rodila, tu sam ostala kod oca i majke i tako evo, idem danas. I dobro, kako izgleda taj jedan dan vaš ovdje? Kako izgleda? Pa prođe tako brzo, malo do Merime, malo do Nade, malo u baštu, malo ovdje, onda i tako da prođe. E, ja moram da vam kažem da ponekad dođe kod mene i donese mi domaća jaja. Da.
A nema ništa lepše, on ima kokoške koje šetaju ovde po dvorištu i ja to obožavam, zato mi je ovde tako lepo. Fantastično. Kao me prvi da put jedem ovakve breske. Su vinogradske breske. Vinogradske. Jel da? Da. Merima sve zna. Učim. Jel da su fenomenalne? Fenomenalne. Slađe od svih ostalih breske. A vidiš, neugledne su one, ali da, su male, zato u stvari lepe. Nisu tako Vite. Nešto rodile ove godine. Da. Nisu, jel? Da. One mogu i kupniti. Evo, Sava nam je nabra. Ne mogu sad staviti. Ima, daj ju. Kako su ukusne, Savo? To su najbolje breskve. Najbolje breskve. Vidiš što su lepe. Samo to nema se kupi kod nas u Beogradu. Pa to i nema se. Da, ima, ali ima. Retko se nađe. Retko se nađe zato što to i nema. Ovo su obično po vinogradima. Ali oni budu nekad krupnije, jel da? Budu, kako da ne? Zavisi od godine. Uzmi ja još jednu. Ovo je fantastično. Uzmi to sve, ponesi tamo. Daj, poneću ja. Poneću ti ljudi. Vinogradska, čekajte da dam... Da damo kamermanima, kako li je njima kad gledaju? Da, a ne mogu Hajde, da probaju. Hajde, poješće sad tamo. Ne mogu da probaju. Evo i za tonca. Ima jedna bosiljka, ima jedna pesma, Bosi oče moj zeleni. Da. Kako ide? Bosi oče moj zeleni, hej lane, lane, moji dragane, hej lane, lane, moji dragane. Vaše skriveno mesto ovde. Pa gde ste me doveli? Jedno od skrivenih mesta, ovo je jedno prelepo mesto, ovo je crkva u Nemeni kućama. I došli smo kod mog prijatelja, sveštenika Gorana Lukića. Ja sam ovde inače imala čast da pevam... Za Petrovdan, je li tako? Za Petrovdan, da, gde je bilo prelepo. Ja sam želela ponovo da se vratim na ovo mesto, baš sa vama. E, baš a tu se drago. Zbilja dobro osjećam. Evo, tu ovo je sveštenik Lukić. Merima, dobrodošli u moje tekože. Kako ste vi? Hvala što ste nas primili. Kako ste vi? Odlično, hvala Bogu. Dobar dan. Dobar dan. Zadovoljstvo mi je da vas upoznam. Merima mi je puno pričala i o vama, i o ovom mestu, i o ovoj crkvi. Ima tu puno priča, kako sam shvatila. Nekih i legendi, anegdota. Jeste, znate, ova svetinja ispred koje stojimo. Započeta je da se gradi 1864. godine, a završena je 1868. i zaista predstavlja onako jedan redak primerak lepote. A i na njenom mestu je postojala jedna starija crkva, isto kamena. Ona je sagrađena odmah posle velike seobe Srba. Ona je bila na istom mestu i bila je posvećena vavedenju Presvete Bogorodice. I zaista neko je spomenuo lepu priču. Pa eto, jedna interesantna priča vezana za crkvu ovu raniju jeste da je u njoj prenoćilo telo knjeginje princeze Kleopatre, koja je bila ćerka kneza Aleksandra Karađorđevića i knjeginje Perside. 1855. godine, ona je jako mlada, umrla i na putu od Beograda ka Topoli da bi se sahranila, njeno telo je prenoćilo u toj staroj kamenoj crkvi i preko noći, kaže priča iz letopisa, devojke iz Nemeni kuće izatkale su pokrov za njeno telo. Ona je već imala pokrov. Ona je imala da, ona je već imala pokrov, zlatan pokrov, koliko se pokrov, ja sećam, jest, tako je, da. Upravo. A ujutro je to kneza i knjeginju toliko dirnulo. To što su devojke izatkale pokrov za njeno telo preko noći i naredio je knez da se i knjeginja da se ona sahrani u tom običnom pokrovu, a da se zlatni pokloni crkvi. I kaže, knez je tog jutra
onako dirnut, rekao da se tu u porti sagradi najlepša česma. I zaista to je česma koja dan danas nosi naziv Kleopatrina česma. I kažu da podmlađuje, evo ja otkad sam ovde i otkad pijem ovu vodu, ja se osjećam mlađe. tako je, zaista važi za lekovitu vodu. Da, zaista važi za pomaže lečenju bubrega. Ne, mi to moramo probamo. A meni se čini da čak i bolje pevamo te vode. Ako je to uopšte moguće da... Pa, uvek je moguće. Može biti bolje, vi stvarno ste... Hvala, tako da se ja zbilja ovde dobro osjećam. Ne, ja moram ovaj... probati, možda će početi pa, bolje evo, da pričam. Evo, prvo da probamo vodu pa da nastavim. Kako da ne, da? Kako važi, da ne. Važi, do 690. godine, kada je bila velika seoba Srba, ova porta je bila konačište, poslednje konačište patrijarha Arsenija Čarnevića. Patrijarh je prenoćio ovde u ovoj porti, a i ujutru je, kaže, predanje, došao do male drvene crkve Brvnare, koja je opet bila na istom mestu, klekao, poljubio prag crkve i onda do Austrije, Austro-Ugarske, nije više bilo zaustavljenja. Merima, evo, prođu smo mi pola Kosmeja i opet smo kod Nade, vaše prijateljice. Pa ne, u stvari od Nade sve i počinje. Od Nade je sve počelo. Moj sin Marko, Jelena, Ljubica i Milic, mi smo tražili već jedno dve godine tako neko zgodno. Vaše deca, četvoro deca imate? Da, tri ćerke i sina. I ovaj, oni su zbilja mene podržali u toj moje želji da imamo neki prostor, neki plac gde možemo da odemo. Ali svakako je Nada odvela mog Marka i Jelenu da vide taj plac i da rezerešu. I tako u stvari je počelo naše jedno prelepo prijateljstvo. I da nije bilo Nade, možda ne bi tako brzo ni sve završila što sam počela. Ali ja bih volela da Nada ispriča kako je bilo to sa decom kad su oni došli ovde. Da. Jednog dana dođu dvoje neke mlade, slatke dece, a gužva ovde velika i sad ja bila u kuhinji i oni mi kažu, Nado, traže neka deca plac. Kakva deca, kakav plac, gde me sad nađoste? Ja vidim deca simpatična, kažem, deco, šta vi tražite? Pa kaže, mi tražimo, kaže, da kupimo, kaže, plac, kaže, da pravimo kuću. Posle kad sam ja prvi put ugledala Merimu i kad mi ona rekla, moj sin je ovaj... A kažemo, ko je vaš sin? Kaže, pa je. Kažem, jeli bre, mali bre, pa ti ne pričaš čiji si, a mali je bio vrlo diplomata, onako, diplomatski. Ali mislim da je Nada jedna ovako kao matica koja okuplja jedan fini svet i ljude, dobre volje i pozitivne ljude, zato što je ona takva i mislim da ona stvarno jedna matica koja okuplja dobre pčele.